utvrdili smo u prvom koruku i podnuli disciplinski prijave, odnosno pokrenuli disciplinski poslovak protiv načelnika policijskih stanica Senta i Kanježa. Oni su smenjeni sa svojih dužnosti i vodit će se dalje postupak protiv njih. Nakon toga ćemo se obratiti i tužilaštvu i ukoliko bude postula njihova krivična odgovornost, bit će podnati krivične prijeve. Takođe, ljudi iz sektora unutrašnje kontrole izvršit će detaljnu analizu svih postupaka od 2011. godine do današnjeg dana, kada su postupali ili nisu postupali policijski službenici vezano za slučaj koji je vezan za ovaj predmet i utvrdit ćemo da li postoji i kakva odgovornost policijskih službenika i da li je činjenjem ili nečinjenjem neko od njih doprineo da se ova tragedija dogodi.